Nekadašnji zadrugar Dejan Dragojević je, nakon višednevnih priča da ne želi više da bude u vezi sa zadrugarkom Aleksandrom Nikolić, odlučio da stavi tačku na šuškanja i potvrdio da raskida sa njom. Neću da se budim svako jutro i da gledam da li me je devojka prevarila ili ne. Neću da svaki dan zoomiram slike i gledam da li je bilo pogleda ili ne. Ne treba mi devojka koja sedi tamo i druži se sa svima onima sa kojima sam joj zabranio to. Zna da me to povređuje i to radi i dalje. Počeo je izlaganje Dejan na YouTube-u. Zna da ne sme to da radi. Kaže da me voli, a čini mi zlo. Smetalo mi je sve odmah sa Zvezdanom. Sve što radi, radi u inat meni. Kad se pomirila prvi put sa Miljanom, shvatio sam sve. Aleks hoće da zajebi Maju i Milicu, skontao sam. Milica je skontala da Aleks ima kvarne postupke prema njoj. Ima ciljeve, hoće da pobedi reality učesnice. Zvezdan je neki njen tip. Završio sam na tabletama zbog svega što radi. Ja mogu sad da uđem u zadrugu. Ona zna šta sam sve radio za nju. Sedi u gaćama kod Zvezdana na krevetu. Zašto priča u šiframa? Šta se krije? Čitam komentare svako jutro, dodao je Dragojević. Ja neću to. Nisam bio za to da uđe u reality. Priča da sam je podržao, nije to bilo tako. Potpisala je ugovor brže, bolje, iako je imala para dovoljno. Ne znam ni šta je potpisala tačno, iskreno. Počela je da se presvlači po garderoberima dugo, samo da je neko vidi. Dejan je, sa druge strane, pre snimanja ovog video zapisa povukao drastičan potez, a više detalja o tome, ukoliko ste propustili.